Uvaženi gosti, predstavnici diplomatskog kora, Privredne komore Srbije i Sremske privredne komore, predstavnici grada Beograda i drugih lokalnih samouprava, opštine Stara Pazova, poštovani privrednici, predstavnici medija, dragi prijatelji. 9 godina u nizu kako smo ovde u Sremu. U opštini Stara Pazova susreću se znanje i uspeh, podrška i zalaganje, motivisanost i želja za boljom budućnošću. Vreme svedoči da je u to ime, u ime bolje budućnosti kojoj težimo, postignuto mnogo važnih velikih ostvarenja. Iz toga su nicala naselja i gradovi i podizani veliki centri širom naše zemlje. Cilj ovogodišnjeg regionalnog sajma privrede je upravo prilika da se na jednom mestu susretnu različiti privredni subjekti i njihovi klijenti. Da bi se na svojstven način za sve zainteresovane posetioce predstavili svoje proizvode, branšu, međusobno razmenili ideje i iskustva i proširili svoje poslovne vidike i poznanstva, što će svakako doprineti razvoju inovacijama na polju privrede. Čast nam je što su i ove godine sa nama brojne kompanije, počev od onih koji se trude da se izbore za svoje mesto, do onih koji već decenijima izuzetno uspešno posluju na teritoriji naše zemlje. Ove kompanije će posetioce ovog sajma u poslovanju, kako kod nas, tako i van granica zemlje, prikazati mnogo. Na binu pozivam pomoćnika predsednika opštine Stara Pazova za ekonomski razvoj, gospodina Gorana Savića, da nam se pridruži i obrati uvaženim gostima ovogodišnjeg sajma. Gospodine Saviću, izvolite. Uvaženi gosti, poštovani privrednici, dragi prijatelji, veliki je uspeh kada javni i privatni sektor složno i zajednički uspešno rade na stvaranju podsticajnog okruženja za napredak i razvoj privrede i privrednih aktivnosti na jednoj teritoriji. Takav je slučaj upravo ovde, u Staropazovačkoj opštini, gde sa ponosom možemo zaključiti da se danas nalazimo na korak od pune decenije postojanja privrednog sajma, koji je pre 9 godina počeo kao skromna, ali vrlo ozbiljna inicijativa privrednika i naše lokalne samouprave. 9. put zaredom srećemo se, kako bi vam zajednički poželeli, uspešan početak regionalnog sajma privrede u Staroj Pazovi. Čast mi je da ispred opštine Stara Pazova i organizacionog odbora 9. regionalnog sajma privrede svima uputim reči dobrodošlice. Ponosni smo što ovaj sajam i njegov izložbeni program već zavređuje pažnju privrede i van granica naše zemlje. Ovo je događaj koji su mnogi uspešni privrednici, ali i oni koji se vredno bore da se pozicioniraju na sve konkurentnijem tržištu, postavili među najvažnije događaje u svom godišnjem poslovnom planu. Višegodišnja tradicija održavanja sajma i sve veći broj kako domaćih, tako i stranih izlagača svedoči o značaju i ulozi ovog kvalitetnog poslovnog događaja. Ovde smo da povežemo i približimo sve činioce privrednog sektora, podstaknemo razmenu znanja i stručnih iskustava iz različitih grana privrede. Regionalni sajam privrede upravo nudi takvu mogućnost i prostor za predstavljanje, upoznavanje i kontakt preduzetnika iz različitih oblasti. Želimo da sajam postane događaj koji će pomoći dalji razvoj privrede kako u regionu Srema, tako i van njegovih granica, a posjetiocima sajma da nađu najmanje jedan razlog koji će ih dovesti i sledeće godine na regionalni sajam privrede u Staroj Pazovi, kada nas čeka i jubilej 10 godina uspeha. Dobrodošli! Zahvaljujem se gospodinu Saviću, a sa nama je danas i predsednik Sremske privredne komore, gospodin Đorđe Božić, pa ću zamoliti gospodina Božića za kratko obraćanje. Zadovoljstvo je da pozdravim sve privrednike ovde danas prisutne, izlagače iz regiona i okruženja, predstavnike lokalnih samouprava, kolege iz svih komora, sredstva informisanja i sve prisutne. Evo danas, 9. put smo zajedno, na mestu gde se praktično omogućava brz, neposredan kontakt između
privrednika i korisnika usluga koje privrednici pružaju. Ovaj sajam je postao nezaobilazno mesto za povećanje i razvoj ekonomskih odnosa među lokalnim i regionalnim kompanijama, razvoj biznisa, razmenu iskustava i sve ostale promocije koje idu u tom pravcu. Ovde se danas na jednom mestu okupilo više od 150 izlagača iz zemlje i inostranstva, što govori da se firme sve češće odlučuju da umesto velikih sajmova učestvuju na priredbama ovakvoga tipa, jer je dokazano da učešće na više sajmova daje više efekta nego li učešće na jednom velikom sajmu. Vođeni ovakvom idejom i tradicijom privatnog preduzetništva, u ovom delu Srema, Sremska privredna komora, koja inače ove godine slavi 40 godina rada i postojanja, i opština Stara Pazova, zajedno sa suorganizatorom Pokrajinskog sekretarijata za privredu, i ove godine organizuje ovaj sajam. Ovo predstavlja dobar primer saradnje komora sa lokalnom samoupravom. Sam geografski saobraćajni položaj Srema, pozicija Sremskog okruga, stavlja praktično Sremski okrug na vrlo visoko mesto kao lokaciju za investitora. Ukrštanje međunarodnih koridora i dveju velikih reka i blizina dva velika grada je velika prednost za sve ulagače koji žele da dođu na ovaj teren. Veliki broj domaćih i stranih investitora su najbolja promocija Srema za nove investicije, a važno je napomenuti da praktično u skoro svim opštinama Srema postoje industrijske zone koje su uređene sa infrastrukturom, te gradnja brzo može početi i realizacija projekata je u što kraće moguće roku. Stoga nije, poštovani prijatelji, iznenađenje što Srem ima najviše investicija po glavi stanovnika. U Srem je, pored brojnih domaćih ulagača, došlo oko 160 investitora iz 25 zemalja, sa preko milijardu eura vrednosti investicija, a u tim firmama radi preko 10.000 zaposlenih. Najveći ulagači su Nemačka, Slovenija, Austrija, pa tako redom. Sremska privredna komora dala je svoj doprinos u stvaranju ovog ambijenta i pomoći investitora kod etabliranja zajedno sa lokalnim samoupravama. Srem kao region možemo reći da je izvozno orijentisana, što govore rezultati nekoliko godina unazad, jer praktično Srem beleži pozitivan bilans, uvoz, izvoz, i nadamo se da će taj trend i ostati takav, sa željom da se on poveća i još bolje rezultate damo. Svakako da potencijal od 3000 privrednih društava i oko 10.000 preduzetničkih radnji sa oko 62.000 zaposlenih čini jedan veliki potencijal ne samo za ovaj region, nego za celu Srbiju. Naš stalni zadatak je da unapredimo prerađivačke kapacitete u poljoprivredi, razvijamo istu jer smo poljoprivredno područje, a mislimo da nismo dovoljno učinili na tom planu. Stoga, poštovani prijatelji, mala i srednja preduzeća koje idu rame uz rame sa ovoga terena su veliki potencijal, praktično treba da ostanu trajni izvor zapošljavanja radne snage. Jer ako uzmemo u obzir da imamo nezaposlenih skoro 20% prema evidenciji, mislimo da je to zadatak ne samo privredne komore, lokalnih samouprava, nego svih nas koji živimo i radimo u Sremu i šire. Stoga, poštovani prijatelji, želim svima vama puno uspeha i poslovnih kontakata na sajmu privrede u Novoj Pazovi, i da sa sajma odete zadovoljni i da pričate kako je Srem to što jeste, kako je Srem uspešan i praktično kako je topao i želi dobrodošlicu svima. Dobrodošli u Srem, dobrodošli u Novu Pazovu. Hvala. Privredna komora Srbije, noseća asocijacija privrede koja sistemski brine o njenom razvoju. Posreduje kod državnih organa, ali i podstiče sve mere koje su od vitalnog značaja kako za privrednike pojedinačno, tako i za celu privrednu sliku Srbije. Među nama je i predstavnik Privredne komore Srbije, gospodin Aleksandar Kemeveš, pa ću zamoliti gospodina Kemeveša da nam se obrati.
Poštovani domaćini, poštovani privrednici, dame i gospodo, dozvolite mi da vas pozdravim u ime Privredne komore Srbije, u ime predsednika Marka Čadeža i u svoje lično ime. Želim da vam se zahvalim na prilici da govorim i da se obratim učesnicima regionalnog sajma privrede koji, zahvaljujući saradnji privrednika, Privredne komore Srema i lokalne samouprave, i ove godine okuplja, čini mi se, više od 150 izlagača. Kompanija, veliki sistema, preduzetnika, zanatlija, strukovnih udruženja, klastera, samostalnih umetnika i drugih učesnika u privrednom ambijentu. Ovaj sajam privukao izlagače i posetioce iz gotovo svih sektora, od metalske industrije, hemijske industrije, proizvodnje plastičnih delova, poljoprivrede, drugih delova agrobiznisa, prerade drveta, tekstila, IT opreme, građevinarstva, turizma i ugostiteljstva. Posebni kvalitet daju i prateći sadržaj koje ovaj sajam ima, a to je mogućnost ostvarivanja biznis kontakata, pronalaženja i spajanja privrednika sa nezaposlenima, kao i delova koji se odnose na edukaciju. Ova već tradicionalna manifestacija, kao što smo čuli, postala je tako dobar primer poslovne saradnje privrednika, poslovne saradnje lokalne samouprave, poslovne saradnje svih zainteresovanih subjekta u ovom prirodnom ambijentu. Ono što ova manifestacija omogućuje, to je brži ekonomski razvoj ovog kraja, a poznato je da je ovaj kraj jedan od najrazvijenijih i da se najbrže razvija od maltene od svih regiona i da je veliki inkubator preduzetničkog duha i ideja. Promocije proizvodnih i izvoznih potencijala privrede ovog kraja i kompanija pojedinačno, privlačenje investicija, povećanje zaposlenosti i standarda stanovništva. Razmene iskustva sa privrednika i predstavnika institucije u cilju stvaranja poboljšanja uslova za uspešnije poslovanje. Sve ovo što generiše ovaj sajam, ja bih se složio i kolega predsednik Privredne komore Srema je rekao, to su i ciljevi Privredne komore Srbije, odnosno jedinstvenog komorskog sistema. Mi smo u procesu modernizacije i možemo zaključiti da upravo ove ciljeve želimo da postignemo i kao jedinstveni komorski sistem. Cilj nam je da u periodu od 1. januara sledeće godine novi komorski sistem bude funkcionalni i efikasan i bude u potpunosti po meri privrednika, bude prepoznat kao blagovremeni i stručno odgovorna institucija koja će odgovarati na sve zahteve privrede. Komorski sistem mora da bude jak i reprezentativan kako bi postao ravnopravan sagovornik, partner vladi u donošenju mera i ekonomske politike i propisa od značaja za privredu, a istovremeno i dovoljno stručno i osposobljen da pruži pravi servis privrede, kako to nazivamo. Da bismo to postigli, moramo ojačati one stupove koje smatramo najvažnijim u budućem periodu, a neki od njih su, naravno, zastupanje privrede, podrška privredi, internacionalizacija poslovanja, edukacija, ali i one ostale servise i nove i uvođenje nove servisa koje prepoznajemo da su aktuelni i da privreda to od nas očekuje. Paralelno sa aktivnostima koje radimo, očekujemo da i u narednom periodu učešće privrede bude što veće u zakonodavnom postupku, u kreiranju i praćenju efekata propisa, da pojačamo rad na dualnom obrazovanju, na čemu insistiramo već u dužem periodu, i dodatno prilagodimo tržište i uopšte tržište rada, ali i poslovni ambijent onome što je potreba privrede. U tom smislu, komorski sistem Srbije bit će sigurno i dalje, onako kao što je već spomenuto, jaka podrška za povećanje kvaliteta poslovnog investicionog ambijenta, ali će biti još unapređen za dodatne aktivnosti koje se iz dana u dan prepoznaju kao potreba privrede. Dozvolite mi samo na kraju da se još jednom zahvalim na ovom pozivu, da čestitam na organizaciji i da svima poželim poslovne uspehe na ovom sajmu. Hvala vam puno, prijatelji. Među najznačajnijim uspešnim evropskim kompanijama koje su odlučile da investiraju i pokrenu svoj biznis u ovom delu Evrope, upravo u opštini Stara Pazova, nalazi se svakako i kompanija IMAX Real Estate. Velika čast što su i danas sa nama na otvaranju sajma osnivač i vlasnik ove kompanije, gospodin Mihajl Miller, čovjek sa velikim iskustvom i velikim uspesima u razvoju poslovanja. Stoga ću zamoliti gospodina Millera da zvanično proglasi 9. regionalni sajam otvorenim, također ću zamoliti i gospodina Milovana Božinovića, da pomogne oko prevoda. Gospodo, izvolite. Sehr geehrte Damen und Herren, ich möchte mich vorstellen, mein Name ist Dr. Michael Müller und ich bin Mehrheitseigentümer der IMAX Real Estate AG, einer in Deutschland an der Frankfurter Börse notierten Aktiengesellschaft. Darf ich Gospodo najprej da se predstavljam, ja sam Dr. Michael Müller,
jedan od vlasnika firme IMAX, koja inače je bazirana na frankfurtskoj berzi i tamo je glavno sedište. Wir sind einer der größten Investoren in Stara Pazova und haben über 60 Hektar Grundstücke erworben, wo wir in mehreren Etappen das größte Logistikzentrum Serbiens mit einem Investitionsvolumen von weit über 200 Millionen Euro realisieren werden. Wir sind einer der größten Investoren hier, wir haben über 60 Hektar zemljišta, gde smo jedan objekt već izgradili, planiramo da ga proširimo. I to će ukupno biti investicija od oko 200 miliona eura. Wir sind in vielen Ländern vertreten als Immobilienfirma, darunter in Deutschland natürlich, in Österreich, in Polen, Tschechien, Slowakei. Aber hier in Serbien freut es uns ganz besonders, Geschäfte zu machen, weil wir hier mit einer sehr sympathischen und kompetenten Gemeindeführung zu tun haben, unter der Führung von unserem Freund George Radinovic, bei dem ich mich ausdrücklich bedanken möchte. Mi smo firma koja djeluje u mnogo zemalja u Njemačkoj, ali i Poljskoj, Češkoj i drugim zemljama, čuli ste kako ih nabraja. Međutim, veliko je zadovoljstvo ove firme da je mogla u Srbiji također da otpočne poslove i do toga možda i ne bi došlo da nije u ovoj opštini naišla na vrlo predusretljivo rukovodstvo koje je pomoglo da se poslovi brzo i uspješno odvijaju, pa se onda gospodin Miller naročito zahvaljuje predsjedniku opštine gospodinu Radinoviću koji je mnogo učinio da to bude tako. Ich möchte mich aber auch bei allen anderen Mitgliedern des Gemeinderates von Stara Pazova für die Unterstützung in der Genehmigungsphase sehr bedanken. Und ich möchte auch darauf hinweisen, dass ich ein besonderer Freund Serbiens bin, weil meine Frau, sie sitzt hier, gebürtige Serbin ist. Dakle, gospodin Miller se zahvaljuje i drugim članovima opštinskog rukovodstva koji su svaki u svom resoru pomogli da se posao koji su započeli brzo realizuje, a posebno mu je zadovoljstvo i čast da je mogao da investira u Srbiju, jer bi za Srbiju reživi to da mu je žena koja je ovdje prisutna i koju svi tebe pozdravimo, rođena Srpka. Ich selbst bin aus Leopoldsdorf bei Wien und ich bin ein Nachfahre der ältesten Familie dieser Gemeinde Leopoldsdorf und daher natürlich besonders verbunden mit diesem Ort. Und Leopoldsdorf ist der Hauptsitz der Firma IMAX und ich habe daher auch geschichtliches Interesse an Leopoldsdorf und habe jetzt mit großem Interesse verfolgt die Ansprache über die Geschichte von Stara Pazova, die in vielen Facetten ähnlich der Geschichte von Leopoldsdorf ist. Ja živim u Leopoldsdorfu, koje je jedno mjesto u blizini Beča i koje ima vrlo interesantnu istoriju. Moja familija ima dugu tradiciju života u Leopoldsdorfu, pa sam onda istražujući šta je karakteristično za Leopoldsdorfu došao do toga da je istorija Stara Pazova na neki način slična tome i to je onda bio motiv više da me veže za vašu. Leopoldsdorf hat aber auch geografisch viele Ähnlichkeiten mit Stara Pazova. So wie Stara Pazova am Stadtrand von Belgrad liegt, so liegt Leopoldsdorf am Stadtrand von Wien und es gibt viele gemeinsame Interessen dieser beiden Gemeinden. Sličnost između Leopoldsdorfa i Stare Pazove je u tome da oba naselja se nalaze u blizini velikih gradova i to onda proizvodi niz činjenica koje su povoljno investirane i koje čine specifične. Aus diesem Grund habe ich ein Projekt gestartet, was heute auch unterschrieben werden soll, und zwar die Gemeindepartnerschaft zwischen den Gemeinden Stara Pazova und Leopoldsdorf. Stoga sam sa velikim zadovoljstvom inicirao jedan projekt koji će evo danas da se realizuje, a to je da opština Stara Pazova i grad Leopoldsdorf Und deswegen möchte ich auch heute die aus Leopoldsdorf angereiste Delegation begrüßen unter dem Bürgermeister, meinem alten Freund Fritz Blasnik und den Mitgliedern des Gemeinderates von Leopoldsdorf. Stoga koristim ovu priliku da pozdravim delegaciju Leopoldsdorfa
petočlanu delegaciju na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Fricom Vlasnikom i članovima. Ganz besonders bedanken möchte ich mich auch bei dem Herrn Übersetzer, unserem alten Botschafter, für die Unterstützung nicht nur hier bei dieser Rede, sondern auch bei der Stiftung dieser Partnerschaft. Vielen Dank, Herr Posina. Dakle, zahvaljujem se i prevodiocu koji je prevedio svoj prvi put do duše u ovoj funkciji, bio ambasador u Beču, u Austriji i imao je određenog udela u poslovima koji su doveli do ovako uspješnog udela. Somit möchte ich Sie jetzt nicht länger aufhalten und erkläre die Messe als eröffnet. Ime vas još jednom sve pozdravljam i objavljujem da je sajam otvoren. Ovom prilikom želim do ime organizatora zahvalim svim uvaženim gostima i prijateljima i da vas sve zajedno pozovem da pođete u obilazak izložbenog programa ovogodišnjeg 9. po redu sajma privrede u Novoj Pazovi. Hvala na pažnji i uživajte ostatku dana.